Fila. Hoću da napravim visoku tortu, tako da što više kora, bolje. A sada treba pokriti tortu filom. Hej! Ko je to uradio? A mešam. O, jau. O, šefe, nemojte se tako nervirati. Ocrveneli ste. Ne stoji vam lepo. Fil je ispao prelep. A mogu ga sipati na svoju koru. Odlično. A gore ću staviti mrežu od marcipana. O, da, to je prelepo. O, moja torta je ispala malo kriva, ali nema veze. Nutella će sve popraviti. O, jesu to poki štapići? Obožavam ih. Sad ću ih ubaciti u moju tortu. Da, tako je. Ostalo je dodati oči i usta. O, kako zabavna torta.